danas u Žitkovcima. Stigli smo na vrijeme, izlazimo na teren. Siniša i Vukašin su na drugi teren otišli, a mi ćemo da probamo po rečima domaćina naći jednog amatornog sandača. Kaže da na vabilicu ne reaguje, da je parenje prošlo, ali se mi ne predajemo. Tako da idemo na teren da pokušamo. Posle, tačno, godinu dana. Opet Žitkovac. Možda koji dan kasnije, kod našeg drugara Marka u Žitkovcu. Nadamo se da će još neki sandač da se odazove na vabilicu, da nije sve stalo. Pa ćemo vidjeti. Grof je spreman, tako da greške ne. Srna sam dađe. Srna. Namesti se. Pa da ovdje nam bio loš vetar svakako.
kod ruska pustinja ćemo pogoditi. Mi je baterija.
star je lov, nagleda se neće ni igrač, ne reaguje na labilicu više, očigledno definitivno je parenje završeno, barem na ovom terenu. Potrudili smo se, ujutro u 4:30 smo već bili na terenu, evo sad je skoro 9 sati, vidjeli smo dva grla, nismo imali sreće, domaćini su bili zaista se trudili maksimalno, obišli smo veliki deo terena, ali nažalost se neće divljač miruje. Pokušat ćemo posle podne još jedan izlazak, pa se nadamo uspehu. Aj, joj. I možda stavimo. Još malo i spremno. Ima još jastuka. E, ja sam vam rekao da sam ja na dijeti, ja sam ja 9 kila skinuo. I nema više namjeru da skidam. Viš da Stefan otišao sad na more, a mi moramo trening da ti držimo. Da to vam kažem nešto. 9 kila sam skinuo za mjesec dana. Nema potrebe dalje da me... Sam peva. Samo crči. Kažite mi samo kako vi to zovete? To se zove, brate, albanska salata. Au. To je neki specijalitet ovdje ili? Pa to je kod nas, da. Probat ćete pa ćete da vidjeti. E, šta mi tražimo, ono smeštaj, ili? E. Kažem uvijek, nikad ne vjerujem mršavim kuvarima. Da. Govorim juče, išli smo tamo starog poeta na planinu. Njegov štucku. Neću ću ovo za pojas. Dan dva, treći izlazak. Da vidimo da li se ono više sreće nego ja.
Trebaš. Tri kilometra pješa do njega. Što je zanimljivo da ne? Vidio roga, roga je, brate. A to je, kad ti kamerom vidi, sam gledao na 3 kilometra. Je tako? A to je kad sam znao da će biti u ivici šume tamo. Vidim ovu detelinu i rekao, tu je 100%. Vidim ima ne dole tamo. Imam... U 200 metara, prvo listica, a onda se gdaći. Za sve one koji kažu, ne pucaj predata, uvek. Ja sam mokar. Mislim da ćemo imati sutra upalu mišića, ko pre 2 godine ravno se u žito, ono kako što trčali da nisam gdaći, sam pobegao. Loviš u 3-2, onda mi smo loviš, onda trči. I voda kad uđeš, u kuću sam našao. Vidi kako je. Gdje je? Evo ti je, čista kuća. Ovamo je otiču. Kažem, ovo mi vidite sad ovako. Ja rekao, ako je živ, rekao, Boga neće naći. Ona mi je uposlati. Prazniji je tu.
sam neće jedno 5 godina. Dosta su ravne ruže. Ali posle 3 dana lova, kakva nagrada. E, znaš šta najče? Idemo sad po lisicu. Zamen uloga. Grofe, ćemo išto tako? 600 metara, žubo. Ajmo, trk. Sam daći ćete gledati malo detaljnije kasnije. Prođe ovaj vikend. Boga mi je bilo na tesno. Malo da se praznik ruku vrati na kući. Na nerešeno. A bilo bi prvi put da nam se desi, ali dobro je, bar nešto. A ovo je drugi put, da samo jedan ostati. Da. Recima, uspeli smo da ostrelimo i lisa i sandaća. Posle smo pokušali da sa Sinišom da nađemo još jednog, ali nije nam uspelo. Sve u svemu težak lov, izuzetno divljač se slabo kretala oba dana. Na kraju smo eto uspeli da uradimo nešto. Pa do sledeće sezone ili prilike. A nadamo se da ćemo imati šansu da dođemo ovde i da ovo je